Meni je drago da je budžet za 2018. godinu naišao na podršku odbornika. Nadam se da je realno planiran. Planiran je u iznosu od blizu 1.750.000.000 dinara. Obezbeđene su novci za vršenje svih funkcija lokalne samouprave u narednom periodu bez ikakvih problema. Dakle, pored plata za zaposlene organe uprave, ustanovama kulture i predškolskoj ustanovi ČKO Zmaj, obezbeđene su materijalni troškovi za osnovno i srednje obrazovanje, za potrebe kulture, pored toga deo novca za investicije, za socijalu, za medije, nevladine organizacije, za investicije u školama, dakle za sve one funkcije koje lokalna samouprava ima i kojima upravlja. Očekujem da već u početkom marta u 2018. godini imamo prvi rebalans, s obzirom da pregled prihoda i rashoda koji evo, na kraju godina to i pokazuje, imat ćemo dovoljno novca, negde preko 250.000.000 dinara, dakle više od 2.000.000 eura za raspodelu u martu mesecu. I mislim da će tu biti naglasak najviše na infrastrukturu i na nedostajuća sredstva koje smo sada već utvrdili za neke funkcije kao što je možda projektna dokumentacija ili kao što su neke investicije u školama, a očekujem predloge i odbornika, predsednika mesnih zajednica i ustanova koje sam već napomenuo. Nevladin sektor treba negovati. Kad kažete nevladin sektor, nisu to samo nevladine organizacije koje se finansiraju na bazi konkursa. Pod nevladinim organizacijama se podrazumeva i Crveni krst i sve sportske organizacije, dakle i fudbalski i košarkaški klub i mediji i veliki deo možda kulturnih ustanova možemo takođe nazvati kao nevladine organizacije, one koje, za koje nije osnivač direktno opština. Dakle, nevladine organizacije se finansiraju u gradu Pirotu transparentno. Programe ovih nevladinih organizacija kao što su MNRL, Savez gluvih, nagluvih, slepih, slabovidih i Crveni krst i Centra za socijalni rad i ne znam šta sve tu možemo da podvedemo u svojoj odbornici, a ostale nevladine organizacije se finansiraju preko transparentnih konkursa. Imamo dve vrste konkursa, jedan je za nevladine organizacije opšteg tipa, da tako kažem, tu je izdvojeno 6.500.000 dinara, a drugi konkurs je za nevladine organizacije koje ostvaraju ciljeve iz oblasti lokalnog plana akcije za decu, gde izdvojamo 2.800.000 dinara. Pored toga, mnoge nevladine organizacije učestvuju u projektima prekogranične saradnje i mi tamo gde smo nosioci programa prekogranične saradnje ili smo partneri, izdvojamo novac za sufinansiranje i predfinansiranje, mada nam se na kraju realizacije tog programa prekogranične saradnje vraćaju te pare, a neke nevladine organizacije direktno, bez našeg učešća i znanja, dobijaju, što je dobro i pohvalno, dobijaju podršku u programima prekogranične saradnje za realizaciju nekih projekata na teritoriji grada Pirota.